Eto tako je izgledalo danas u Tirani, a kako je izgledalo ovog vikenda na bazenima Čair, o tome pričamo u nastavku. Skoro 400 plivača na jednom mestu, tradicionalni 30. plivački miting Sveti Nikola održan. Kako je bilo, kako je prošlo, kako smo mi prošli, o tome pričamo u nastavku. Mina Nikolić, moj gost tim povodom. Mina, dobar dan. Dobro mi došli. Čestitke velike, 4 medalje, ali tako? Da. Svaka čast. Dimitrije, dobar dan i vama. Dobar dan. Dimitrije Didić sa mnom. Dobro mi došli i vi. Hvala, puno bolje. Kako je bilo ovog vikenda? Koliko? Skoro 400 plivača. Nije to bilo lako organizovati, ili da? Tako je. Gotovo 400 plivača iz 5 zemalja učestvovalo je na ovom mitingu, 45 klubova. 30. jubilarni tradicionalni plivački miting Sveti Nikola. Tradicionalno okuplja veliki broj plivača, a među njima naravno i vrhunske plivače koji su učesnici evropskih i svetskih prvenstava. Ove godine smo imali priliku da učestvuje i naš olimpijac Uroš Nikolić, koji je bio i najbolji takmičar mitinga. Opet kažem, jubilarni 30. miting, potrudili smo se da organizacija shodno tome bude na najvišem mogućem nivou. Komentari trenera koji su učestvovali, samih plivača su izuzetno pozitivni. Nagradni fond je bio takav da je najveći u Srbiji kao što se tih mitinga tiče. Konkretno je to sa Urošem se i privatno, znam, zajedno smo i plivali, pa me je interesuo, obzirom da je on učesnik bukvalno svih mogućih prvenstava evropskih, svetskih, najjačih evropskih mitinga, njegovo mišljenje da je ovo na tom nivou, da kažem, organizacije, da to stvarno liči na te evropske mitinge na najvišem nivou. Što se nas kao kluba tiče, rezultati su bili na zavidnom nivou, ali su opet bili u drugom planu. U prvom planu je pre svega bila ta organizacija koja je već od septembra krenula u realizaciju ovog mitinga. Pa dobro, Dimitre, kako za koga? Verujem da je za Minu da su bile i rezultati u prvom planu. Kažem, ispred kluba, kažem, u prvom planu nam je bila ta organizacija, naravno i rezultati, ali obzirom da je državno prvenstvo bilo održano pre dve nedelje, što je za nas bilo rezultatski značajnije, ovde je u prvom planu bila ta sama organizacija mitinga. Aha, dobro. Mina, što se organizacije tiče, neću da pitam, ali što se medalja tiče, da, jedno zlato, dva srebra i jedna bronza. Bravo. Zlato u kojoj? 400 metara mešovito. Srebrne medalje na 200 metara mešovito i 100 metara delfin i bronzana medalja je bila na 200 metara delfin. Isto delfin. Je li tako, to su neke discipline u kojoj ti... Da. Aha, dobro. 18 godina, malo pre si mi kazala, koliko dugo se baviš plivanjem? 11 godina, skoro 11 i po. Dobro, u takmičarskom si delu koliko? Pa nešto malo manje od toga, 8-9 godina. Odmah si krenula da se takmičiš. Aha, i kako je bilo ovog vikenda? Je li bilo teško? Veoma teško, zato što sam ja imala dosta disciplina. Bilo je izgustan raspored, teške discipline. Plivala sam neke od najtežih disciplina koje važu u plivanju, ali sve u svemu dobro prošlo. Tu misliš na delfin, jel da? Da, 200 metara delfin i 400 mešovito važe za jedna od najtežih disciplina, tako da. Aha, dobro, zlato u mešovitoj, 400, ovo je bronza i čuli smo srebro zapravo i bronza. Je li velika konkurencija bila? Pa, iskreno, za ženski deo je bila malo slabija konkurencija, dok je za muški stvarno bila dobra konkurencija, ali ni za ženski nije, da kažemo sad, bila skroz laka konkurencija, trebala je da se potrudimo za sve te medalje. Jesi očekivala medalje? Pa jesam, ali nisam očekivala baš ovakve rezultate. Smatrala sam da će tu da bude negde oko medalje, zlato je tu bilo. Imala sam drugo prijavljeno vreme, tako da je dobro došlo to zlato. Aha. Mina, koliko je važno za plivače domaći teren ili domaći bazen, nije ni bitno. Je li to važno? Je li su imalo ti neku prednost u odnosu na ostale, zato što poznaješ atmosferu? Pa imala sam malu prednost, znam bazen, znam kako sve, gde se šta nalazi, ali opet, to se svakog dana menja, temperatura vode, što je
tu i najbitnije, sve se to menja iz dana u dan, pogotovo kod nas na bazenu. A neki orijentiri, hvatati neki orijentiri, ali ima i toga, da? Pa imamo to, ali osjećaj u vodi, to je nešto što je najbitnije, što... Što je od prilike presudno za rezultat. Kako si zadovoljna rezultatima? Pa zadovoljna sam rezultatima, iako, kao što je Dimitrije pomenuo, državno nam je bilo ciljno takmičenje. Dobro. Jesi brže isplivala državno nego... Jesam, ali to je bilo u malim bazenima. Ovo je bilo takmičenje da završimo godinu na što bolji način, što sam do neka i uradila. Puno je možda bolje, ja mislim. Naravno. Da. Tako da zadovoljna sam isplivanim rezultatima. Dimitrije, sada ću prvo malo za organizaciju, pa ću posle da o klubu, o rezultatima. Rekli ste mi 5 država, je li tako? Koji 5 država? Učestvovali su pevači iz Albanije, Makedonije, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Taj broj je bio sigurno mnogo veći. 2019. godine imali smo tu čast da ugostimo najbolje pevače sa Malte. Tako da bi taj broj pojavača iz inostranstva bio mnogo veći da je drugačija trenutna epidemiološka situacija, ali smo zadovoljni odazivom generalno svih klubova iz Srbije, čemu činjenica da je bilo 45 klubova učesnika, to je jedan veliki broj klubova. Što se toga tiče, zadovoljni smo pre svega i odazivom pojavača koji su na nekom višem takmičarskom nivou, znači nije samo bilo veliki broj dece, nego i iskusnih pojača. To govori o kvalitetu zapravo turnira. Mina je pričao o svojim rezultatima i ona isto kao iskusna pojačica koja je učestvovala na velikom broju takmičenja, isto i ona može da kaže o tome na kom nivou je bila ta organizacija, jeste da je domaća pojačica, a i verujem i da je i našim pojačima... A šta je tu najvažnije? Da se onako smenjuju trke, da ne čekaju puno plivači? Sam program, sama atmosfera za... Mi treneri i pojavači, eto i ja sam bivši pojavač, mi znamo koliko to znači pojavačima, sama ta atmosfera, muzika, najava kada su finala, sam izgled bazena, sve to doprinosi, pa i te nagrade motivišu pojavače za što bolje rezultate, sama ta atmosfera daje na značaju samom takmičenju, a kako je takmičenje značajnije i pojavači su motivisani da ostvare što bolje rezultate. Aha, dobro, i sad kad pričamo, pominjate decu, ali pominjate i vrhunske plivače. Za koga je sve bio ovaj miting? Kome se bio namenjen? U organizaciji naše kluba su dva mitinga. Prvim je kada je gradska slava Car Konstantin. Tu je isto, znači imamo učesnike i starije, a i pre svega nam je cilj da okupimo što veći broj mladih, talentovanih plivača. Sa druge strane, plivački miting Sveti Nikola. Cilj nam je da iz godine u godinu prekupljamo što veći broj vrhunskih pojevača, što iz Srbije, što iz inostranstva, kako našom organizacijom, tako i nagradnim fondom. Mislim da će iz godine u godinu to ići sve bolje i bolje. Kažem, eto, imali smo priliku da učestvuje jedan olimpijac kod nas. U ženskoj konkurenciji Milutinović Katarina je osvojila nagradu za najbolju pojevačicu. Ona je crnogorskog porekla, devojka koja pliva za Rusiju, koja je članica ruske reprezentacije. To su jedna ozbiljna dostignuća koja ona ima u svojim disciplinama. Tako da imali smo prilike da vidimo neke trke na nekom visokom nivou. Dobro. Je li bilo gledalac? Je li bilo otvoreno? Znate kako, odluka Plivačkog saveza Srbije je da se i dalje takmičenja održavaju bez prisustva publike. Tako da, eto, šteta je što gledoci nisu mogli da prisustuju i da vide kako je to sve izgledalo, da vide neke zanimljive trke koje smo imali, a eto, nadam se da ćemo u naredne godine imati priliku da ugostimo i sve ljubitelje pojavača. To je jako interesantno da se gleda i vrlo je... To je jedan izuzetno bitan sportski događaj u našem gradu. Obzirom da važi za jedan od tri najbolja mitinga, plivačka mitinga u Srbiji, svakako je bitan događaj za naš grad koji sama činjenica dođe 400 plivača, da dođe preko 100 trenera, delegata, sudija, jedno 1000 ljudi je tog vikenda u našem gradu.
sama ta činjenica znači da je to jedan ozbiljan sportski događaj. Dobro, i kako je prošao plivački klub Sveti Nikola? Što se nas tiče, mi smo zadovoljni rezultatima. Bitno nam je bilo, pošto je državno bilo u 25-metarskim bazenima, da u te dve nedelje zadrže tu formu, da te rezultate prenesu u velike bazene, u čemu smo uspeli, osvojili smo i veliki broj medalja, ali ono što je za nas uvek i trudimo se i to deci da objasnimo da nisu medalje ono koje su najbitnije, nego sam rezultat. Može da se desi da bude... I šta se to znači? To znači da može da se desi... Onekako ja računam, važno je da... Pa može da se desi da bude slabija konkurencija i da dete bude prvo, a da je u odnosu na svoj rezultat slabije isplivo. A može da se desi, to je kao da ode na svetsko prvenstvo i bude deseti, sa fenomenalnim rezultatom, naravno da je to mnogo veći uspeh nego da bude prvi na nekom mitingu u nekom gradu, u Boru recimo. Pa ja nekako računam medalja, ali dobro, ajde. Baš zato mi se trudimo na deci objasniti da je pre svega u plivanju koji je izuzetno merljiv sport, gde tu nema sudija koji odlučuju o nečemu, nego to je izuzetno merljiv sport da se prvo nadmeću sama sa sobom, sa svojim dostignućima, da podižu svoje performanse, a rezultati i medalje doći će sami od sebe. Je li to zaista tako? Jeste. Jeste, ili da? Važnije je za koliko se ispliva 400 metara, nego da li... Pa da, na većem takmičenju, pogotovo kad je teška konkurencija za medalje, je vrlo bitno da mi popravimo naše vremena nego medalja, a dođe, prođe, ali vremena su ta koje odlučuju o našoj karijeri i svemu ostalom. Aha, dobro, i sad po tvojim vremenima, tvoja karijera, u kom smeru ih? Uzlaznom. Jel da? Da, u zadnjih godinu dana stvarno uzlaznom i jako sam zadovoljna. Evo da kažem što je Mina rekao, rezultati su ti koji su merodavni. Konkretno Mina aplicira trenutno da bude student nekog američkog univerziteta i tamo i svi traže da vide koje ona rezultate ima, koje vremena, a ne koje medalje gde osvoje. Dobro, pa jasno. Jasno je meni sve. Šta to znači? Zbog čega ideš iz zemlje? Zbog studija ili zbog boljih uslova za nastavak treniranja? Iskreno oba faktora odlučuju za to. Nekako ne studiram i se ovde, žela bi da odem negde drugde, a u Americi je taj ceo proces treniranja, studiranja je sve uklopljeno do savršenstva i mnogo mi se više sviđa tamo da treniram i studiram nego da ostanem ovde gde mi je teško da uklopim oba. Mina, to znači da ne odustaješ od plivanja, jel da? Otprilike u tim nekim godinama devojke nekako, jel da, odustaju? Ne devojke, nego i to je generalno problem kod nas u srpskom plivanju, zato što plivači dođu do neke 19. 20. godine, kao što je Mina rekao, posle kada je izuzetno teško sa studijama, da se uklopi taj trenažni proces, a u tim godinama, kako je plivač stariji, trenažni proces treba da bude što obimni. Teško da se to uklopi, sa druge strane, finansijski nije baš isplativ sport kod nas. U Americi je to drugačije, ti univerziteti stipendiraju te plivače, gde recimo godina košta $50.000, sportisti na tom nivou dobiju stipendije sportske, akademske, tako da je i to motiv, a i sa druge strane su i obavezi da u naredne 4 godine nastupaju za taj univerzitet. I na taj način plivači ostaju do neke 23. četvrte godine. Dobro, ali imaju prava za reprezentaciju? Ne, ne, naravno. Mina ostaje pre svega naša reprezentativka, buduća, nadamo se, članica našeg kluba. Samo što dok je tamo nastupa za njihov univerzitet. Da, to je kod njih jako prestižno. Njihovi univerziteti se baš nadmeću u svim sportovima. Da, pa kod njih je to više timski sport nego individualni. Jeste. Mina, i sad koji su neki što se... Koji fakultet zapravo? Pa još uvek nisam odlučila, imam dosta ponuda, treba i rezultate još da se poprave da bi znala tačno gde želim da idem. Dobro, ili imaš fore da popraviš te rezultate? Imam, do marta. Do marta treba da se poprave. Dobro, ali u kom smeru onako ti vidiš sebe u plivanju? Pa, što kaže... To je reprezentacija, ali da? Da, kao što je Dimitrija pomenuo, reprezentacija je neki sledeći cilj jer sam uzela... dve apsolutne seniorske medalje na državnim prvenstvima, što retko ko je kod nas u gradu uspeo da uradi. Sad sledeći cilj neki je reprezentacija, što bolji rezultati i odlazak u Ameriku. Koliko nam fali za reprezentaciju?
Pa to se svake godine menja, norme za evropska, svetska prvenstva svake godine, ali dosta rada treba. Jel da? Da. Šta znači to dosta rada? Koliko puta nedeljno, koliko teško? Pa oko 10 treninga nedeljno samo u vodi, još pored toga i teretana, ishrana, sve to utiče na rezultate, tako da dosta rada je odricanja. Pa jeste, ako hoćeš vrhunski sportista da budeš, onda je to sve zaista jako, onako, jako strogo, jel da, Dimitri? Tako je. Aha, dobro. Sem plivačkog mitinga danas bilo i šta na bazenima čaje? Ne, danas, juče je u organizaciji Saveza za školski sport, a plivački klub Sveti Niko kao suorganizator takmičenja održano školsko prvenstvo za osnovne i srednje škole u plivanju, gde su i naši plivači naravno učestvovali i osvojili veliki broj medalja, veliki broj naših plivača kvalifikovao se za učešće na republičkom prvenstvu koje će vjerojatno biti februara meseca u Beogradu, tako da i tu očekujemo neke dobre rezultate. Što se naše kluba tiče, naredna stanica, naš naredni cilj je letnje državno prvenstvo koje će biti jula meseca. To je ono za što se tempira forma naredno. Tako da to je to. Što se naše kluba kao celokupne organizacije tiče, obuke, škole, plivanja, radimo svakodnevno. U dva termina od 18 časova i do 18.45 i da bi ovi rezultati koje trenutno imamo bio još bolji. Izuzetno je bitan kvalitetan rad u tim mlađim kategorijama, u obuci, u školi plivanja, pionirima, kadetima, da bi sutra dan imao još nekog dobrog seniora, pa zašto da ne učesnika i nekih olimpijskih igara. Kad je moje dete bilo malo, meni to bilo čudno, recimo. Kada sam ja htjela da dam na obuku za neplivača, rekli su mi ne može do 7 godina. To je možda ranije bilo i možda je tad obuku vršio sportski centar Čajir. Ovom prilikom moramo da se zahvalimo i sportskom centru Čajir i gradu Nišu koji su nam dali na korišćenje bazen za organizaciju našeg mitinga. Ali kažem, neki minimum za upis je navršena četvrta godina. Tad već krećemo sa radom, evo imali smo prilike da vidimo i na školskom prvenstvu i na našem mitingu našu decu koji imaju 7, 8, 9 godina, koji stvarno imaju izuzetne rezultate na državnom nivou, vrlo su blizu nekih državnih rekorda za te uzrasne kategorije, tako da se veoma ozbiljno radi u klubu i tek u narednom periodu iz godine u godinu očekujemo još bolje rezultate. Mina, sa koliko ste počela? Sa 7. Sa 7 godina, eto, to je to. Ranije je bio takav trend, ranije pre predškolskog uzrasta retko koja aktivnost je mogla da se nađe za dete. Sad se ta granica malo pomerila, deca kreću već od četvrte godine da se upisuju i to je to. Obzirom da je to grupni rad, mlađe od toga nema nikakvu srhu, zato što deca ne mogu ni da prate taj grupni rad, a na kraju krajeva na sam rezultat ništa ne utiče to. Jeste, godina dve gore dole. Mina, nekako, ajde, reprezentacija, jer je negdje u glavi olimpijada, meni se nekako čini za plivače da to jeste kruna. Pa znate kako, za plivače i za svakog sportistu, to je sam. Kruna, jeste karijere, jer se razmišlja negdje o olimpijadi? Pa, tu je negdje u mozgu, ali prvo studije, prvo korak za korak, pa šta bude, bit će, ako uspjela sam, ako ne, posle završenih studija više ću da se posvetim poslu i ono što studiram nego plivanju. Aha, pa dobro, dok se ne završe studije ima fora i da se napravi neki rezultati. Naravno, nisam rekao da je nemoguće. Plivački rezultati. Dobro. Pa, dobro, hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Hvala vam što sam vas pozvao. Ja vam želim puno uspeha. Do kraja godine još nešto? Do kraja godine nemamo više nikakvih aktivnosti. To je to. Deca nastavljaju sa redovnim procesom trenažnim. Redovni sa obukom, sa takmičarskim plivanjem. Oni imaju sad malo neku pauzu do nove godine. Mina sad sa odmora, nema 10 puta dnevno, ili da? Nema. Od nove godine krećemo dalje u nove pohode i to je to. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Ja vam želim još puno uspeha. Mina, ja držim palčeve zaista za te univerzitete.
i da što bolje, prvo da ispunjavaš normu za univerzitet, a onda i da upišeš baš onaj koji želiš. Hvala puno što ste danas bili moji gosti. Mina Nikolić, Dimitrije Didić, Plivački klub Sveti Nikola, moji prvi gosti danas bili. Idemo na reklame.